jedna od vaših odluka može biti da pokušate, odnosno ne da pokušate, nego da ostvarite jedan novi cilj, dakle da trčite. Kako možete da se približite ovoj veštini, šta ono sve može da vam donese i kako možete već, ne znam sad baš da li je kasno da se pripremite za ovaj maraton, ali za neki naredni u Srbiji ili dakle šire, sigurno možete, a mi ćemo vam pomoći i dati vam pregrš dobrih informacija i motivacije kada je ovo polje u pitanju. Sa mnom je Veroljub Zmijanac koji je osnivač, pa prva škola trčanja kod nas ovde, je li tako? Prvo da sada još jedina, ali jel da? Ovaj, već ima dosta klubova i trenera koji mogu ljudi lako da pripreme da krenu da trče i da... Pre svega dobrodošao i zapravo dakle, ljudi koji sada nešto menjaju u svom životu, jel, kao proleće pa ćemo malo drugačije da živimo, koliko je tebi bilo teško da sprovedeš tu svoju ideju, dakle od momenta kada si poželeo pa ovde ljude animirati i nekako privoliti ka trčanju? Pa mi smo u stvari krenuli 2009. godine i tad Nadi Ciganline se okupilo nas je na sedmora. I to je bilo onako jedno vreme kada su ljudi onako sa podozrenjem gledali kao vidi ovaj trči nešto. Ljudi trče, bilo nešto to. Nije bilo, nešto nije. To je još bilo ono vreme gej parade, pa onda u trčanju su nosili ove helanke. I onda su muškarci sa helankama, to je bilo vreme... Sumnjivi je bilo, da. Sad je, ja verujem da sve je onako, više smo otvoreni jako trčanje. Evo, baš sad sam bio na Adi Ciganline u nedelju. To je nekih, ja sam sigurno jedno 500 ljudi da sam video, a nije 500, ali stvarno stotine ljudi u Beogradu kreće da trči. To se mnogo promenilo, znači i stav ljudi i opšte svest ljudi da je trčanje nešto što stvarno čoveka primorava ili da kažem u ovim danima kada svi sedimo, gledamo telefone, kada smo po kući, kancelariji, kola, tako je. Ljudima je nešto potrebno ili u teretanama, zatvorenim prostorima. Ljudi stvarno žele da budu napolju, da osete vazduh, sunce. Sada je pravo vreme, da, proleće ide. Tako da smo mi sa školom trčanja, u stvari šta je škola trčanja da ljudi znaju, to je u stvari jedan program koji traje 6 meseci. Ide 3 put nedeljno treniraš sa trenerom i sa grupom i onda ta grupa zajedno s podršku stvara se neka mini super atmosfera u toj grupi. Sa stručnim programom, stručnom podrškom, u stvari mi pripremamo ljude da od onih netrkača, skroz pasivnih ljudi koji, ja ne mogu, to nije to za mene, do toga da istrče polumaraton ili trku 10 km i onda kada to ono, prođu kroz cilj, dignu ruke, pokažu medalju, dešava se nevratna transformacija. E sada da im, dakle, malo obuhvatimo i ovaj drugi aspekt života. Dakle, to nije samo trčanje, to je promena i nekih drugih aspekata života, ali i pogleda na svet. Ti nisi se bavio dugo trčanjem, hoću da kažem, dakle, nisi čitav život u atletici. Nego, kada si krenuo, šta se u tvom životu promenilo? Pa, to je mnogo interesantno i to sad nešto što jako teško ljudima da objasniš, ako kreneš da trčiš, onda ti se menja, ne znam... Pa bar malo da nekoga motivišemo, da. Šta se u stvari dešava? Jedan poznati autor, Tony Robbins, govori o tome da se u stvari menja biofiziologija čoveka. Znači, ako bukvalno tvoje ćelije, hormoni, sve radi na nekom nivou, dovoljno da preživiš. Ako si non-stop sediš, to je jedan određeni nivo, ali čim se aktiviraš fizički, znači čim se potreseš, skočiš, kreneš da trčiš, onda se na samom tom, znači, onako, kažemo, fiziološkom aspektu čoveka menjuju se stvari i onako sve se ubrza i dobiješ mnogo više energije. Znači, jako deluje da ti gubiš sportom energiju, u stvari ti dobiješ energiju. I onda šta se dešava dalje? Onda se dešava da to, da ti 3 puta nedeljno ili 4 puta nedeljno posvetiš vreme sebi, samo sebi, za nešto što uradiš dobro. Znači, da neguješ sebe. I ta nega sebe... Neguje sve druge aspekte tvog života, odnosno tebe navodi da ih neguješ. Onda se kod nas u školi trčanja dešava da tih 3 put nedeljno provodiš vreme sa ljudima da nema ništa o politici, ništa o tim brigama, žalimo se. Ljudi dođu da trče, ispričaju se kako ide ovo, kako se istrča juče, kako da. I 6 meseci ti provodiš vreme sa ljudima koji te ne smaraju, ne dižu ti pritisak. Koji te motivišu, koji ti govore o tvojim uspesima, mogućnostima. Zajedno, danas nisam uspeo 3 km, danas nisam istrčao 5 minuta, a vidiš za mjesec dana ljudi istrče sat vremena. Kažu, wow, kad je ovo moguće, onda ja mogu sigurno i ovako i onako. I onda nam se dešavalo milion primjera, ali bukvalno svako ima iskustvo.
Evo, ja mogu moje, svoje iskustvo da podelim. Ja sam dugo radio kao programer, znači sedeo sam za kompjuterom. IT sedi. Tako je, to je stvarno jedan posao koji da, jeste dobro plaćen, ali negdje si stvarno onako ograđen. Pred svojim tvojim kompjuterom sediš dosta, problemi sa leđima, kilaža, znači jednostavno nešto što sve nas koji sedimo je dalje se bavim tim kao managementom kluba. Ali šta se desilo? Ja sam krenuo da trčim i ja sam rekao sebi, želim da budem u ovome i profesionalno, želim da ovo iskustvo koje sam ja imao podelim, tako da sam ja osnovao taj klub o trčanju, na sajtu o trčanju. I recimo, eto, meni je to odvuklo na tu stranu da to bude i, da kažemo, taj posao i jedna vrsta hobija, hobi posla. Tako da sam ja prezadovoljen što se tiče toga. Kako da vas nađu gledalci zainteresovani? Možda samo još jednu stvar, izvini sad. Izvoli. Da. Ono što se desilo isto kod nas, da su ljudi koji su, kad sam ja krenuo da trčem, onda su i ljudi oko mene to videli. I kao krenuli su da trče. Prijatelji, lokalina. Tako, prijatelji. Evo sad, mama, tata. Svi, bukvalno svi iz zajednice, tako da smo imali u prošlom Beogradskom maratonu, recimo ja sam gurao kolica s ovim mlađim sinom, a stariji je čekao dedu koji je završio maraton, pa smo navijeli i mama isto istrčala 5 km, brat polumaraton. Da smo svi ovako, tako da i to je neka lepa stvar koja se dešava, koja je neopisiva. Koja vas sad opet dodatno vezuje. Tako je. To je onako bezgranično, nema cenu to. Tako da je. Ljudi mogu da nas nađu na sajtu trčanje.rs/škola-trčanje. Zašto tamo? Mi smo sad pokrenuli bukvalno 16 gradova Srbije pokrećemo projekat. Našli smo 16 lokalnih partnera. Tako da od Sombora, gore Subotice, Zrenjanina pa sve dole do Niša. Svuda će se trčati. Tako je, 16 gradova dobija svoju školu trčanje gde će ljudi moći onako s stručnom programu, s puno podrške, uz grupicu, ekipu da trče i... Vrlo ste organizovani i posvećeni, a sa druge strane možemo da privučemo i ljude koji vole da putuju i da kažemo da vi putujete u druge države, gradove u okolini i takođe možda i dalje i učestvujete u njihovim trkama, njihovim maratonima. Tako je. To je još jedna velika stvar danas. Da kažemo, nije trčanje samo atletika kao koje ću vreme da postigne na mom satu. Mnogo, mnogo više taj socijalni, društveni aspekt. Tako da, evo, naši članovi su prošlog vikenda bili u Temišvaru. Nekih stotinu ljudi je otišlo iz Temišvara Srbije. Pre toga su išli u Milano, pa sad za dan zaljubljenih se u Veroni organizuje trka. Tako da, evo, sad... Bukvalno po celom svetu putujemo. Naš član je bio čak i u Tokiju. Sad je bilo, da baš, u Tokiju, u Japanu je bila trka. I isto tako ljudi dolaze kod nas. Tako da sada ide Beogradski maraton 22. aprila. I kod nas će doći ljudi iz škole trčanja Sarajevo, škole trčanja Zagreb, u Ljubljani, znači cela bivša juga. Juga se skupi i ona bude velika žurka. Divno. Još samo da napomenemo da svakako trčanje i fizička aktivnost danas prema mnogim istraživanjima čak bolje deluje na neraspoloženje od bilo kakvih medikamenata. Jer smo nekako postali nacija koja vrlo lako guta razno razne tablete. Pa i da ovo može biti način da se bolje osjećamo. To si jako lepo rekla i to je, radili su veliko istraživanje gde ljudi od medikamenata postaju zavisni. A ti na ovaj način učiš da možeš da uradiš nešto za sebe što je tvoja odgovornost. Znači, moj izbor da trčim je moja odgovornost i ja sam to radio sebi. I to je onda trajan efekt koji deluje na anksioznost i na poremećaj depresije. Recimo, jedan od poznatih primjera je snuker igrač Ronnie Sullivan. On je najpoznatiji igrač bilijara. On je, recimo, baš depresiju izlečio trčanjem i tome svedoči. Hvala puno. Družimo se, dakle, uz trčanje, družimo se u drugim televizijskim formatima i nekako ljude da pozovemo da učine nešto za sebe. Dakle, neka to bude trčanje, neka to bude neka druga stvar, ali evo, mi smo trčanje sad. To je tvoja misija, vidim i ovaj goste koje zoveš baš jako lepo. Da pokušamo da jedni drugima na neki način pomognemo. Hvala puno i puno sreće u daljem radu. Hvala puno, Aleksandra.